Četvrtine brojeva. Deljenje. Odredi četvrtine brojeva. 12, 8, 16, 20, 4, 24, 28. 12 podeljeno sa 4. Broj delimo sa 4. 12 podeljeno sa 4 je broj 3. 8 podeljeno sa 4 je 2. 16 podeljeno sa 4 je 4. 20 podeljeno sa 4 je 5. 4 podeljeno sa 4 je 1. 24 podeljeno sa 4 je 6. 6. 28 podeljeno sa 4, 7. 12 podeljeno sa 4 je jednako 3, jer je 3 puta 4 je 12. 8 podeljeno sa 4 je 2, 2 puta 4 je 8. 16 podeljeno sa 4 je 4, jer je 4 puta 4 je 16. 20 podeljeno sa 4 je 5, jer je 5 puta 4 20. 4 podeljeno sa 4 je 1, jer je 1 puta 4 4. 24 podeljeno sa 4 je 6, jer je 6 puta 4 24. 28 podeljeno sa 4 je 7, jer je 7 puta 4 28.